Moja Verico, vi se venčaše čas. Nema tog ti nekad. Čas im naprave 48 sati i gotovo. I pobednička pesmica za šolju specijalnu 48 sati svadba glasi ovako. Irena, lepa kao sirena, radi emisiju kao pravu misiju, donosi sreću kao vreću, jednostavno i kratko, Irena mači slatko. Jeli bre? Bože Dragane, kako dete recituje. Tata, pa to sam ja, to je moja pesmica i ja sam pobedila za šolju 48 sati svadba. Šta si bre zvali bre? Ko ja bre tvoja pesmica, gde si pobedila? Verice, mene ako udari infarkt to čas, evo. Šta je bre s tobom jebala te šolja, pa mi imaš bre pun gornji deo sa šolje, mogu sad ti... Koji zna kako će nam doći telefon? Pa neće ispod 15 sinovi, koliko puta si zvala? Koliko puta si zvala, govori! Nisi odgovarao ti fiziku? Nisam, treba da me pita. 2 keca betonima. Katastrofa. Alo, čuješ? Baba! Baba, ne možeš sad da pozoveš, pričam sa drugarom, spusti! Spusti jebemnite ustanca ti! Rđo! Baba, pričam sad, spusti! Hoću da zovem sestru Ureljan. Ne da spustim, ne da spustim. Ti si podfeler. Ti slušaš sve vreme. Jeboli te Dušan, rđe. Ma ja ti rđe. Ne kažem, brate, tebi. Ajde. Nećeš ga, majci. 12.000 nam došao telefon. Verice, dođi ovamo. Šta je bilo? Jesi ti napravila telefon 12.000 dinara? Ju, gospode, koji to nemam pojma. Znači nisi ti? Ne. Dobro, znam ja ko je. Joj, Bože. Znam ja ko je. Ovaj tvoj što ima 5 keca, ti ga povlađuješ. Kupuješ mu patike na potvrdu od 20.000. Budalo. Stoka svinja, zovi ga. Čuti. Alo, Nemanja, gde si? Jesi ti napravio telefon 12.000 dinara fiksni račun? A ne znaš ko je napravio? Dobro, znaćeš kad dođeš kući. Znaćeš, jebaću ti... Nema problema, odmah da dođeš kući. Doviđenja. Idem ja sutra da ugasim nulu lepo u poštu, pa će da zovete mog Stojka više. Evo, listing, sve je tu, ugašena je nula, nema više da zovete nikoga. Evo, matora zvala Reljan, sestru Reljan, 95 godina i Kamila ne zna kada će da umre više. Evo ova mala šolja me košta 5.000 dinara. Evo, Dušana zvao sve na mobilni, Dušanki da je sona mazo na dupe. Oni otac i majka probisveti. Moja ti Verice, skuvaj mi kapu. Nema više da zovete nikog, ja imam mobilni telefon. Dosta je. Kako ću da zovem sestru Ureljan, gusterite i zeli? Alo, Ariton, zovem te s mobilan, ukinaja mi Dragan nulu. Alo, Dušane, brate, samo kratko ukrao sam Ćaletu mobilni. Vidimo se večeras u 8:30 u Školsko. Nećete ga više, majci. Šanse nema. Gde ćeš ostaviti telefon? Gde ste naučili da kradete? Ja sam bre stan od države odbio zato što sam imao moju kuću. Mrć!